Izvoli. Dobroveče. Dobroveče. Sad ste zajedno među nama. Sjajne goste imamo u nastavku programa, ali pre toga, ako se po čemu? Pa po Sretenju i po Medvedu Urošu zima poznaje. E, bliži li se kraj? Što je super. Sjajno. Što je super. Znate šta, mene to jako raduje. Danilo je poprilično očajan što više neće biti sneg. Da, što ga uopšte nije ni bilo. Pa nije. Na Sretenje se sreću i razdvajaju, kažu zime i leto, pa od danas dani postaju duži, noći kraće, a u narodu se kaže Sretenje obretenje. Jesi znao to? Jesam. A sad ćete biti jasno i kako. Ja sam bio u ovoj rupi. U čemu si bio? U ovoj rupi. Kakvi će ti duži dani biti prema verovanju? Bio si kod medveda u rupi. Pokazuje i ponašanje medveda. Zato su se sve oči bile uprte u medu Uroša u Beo zoo vrtu. Ako je dan sunčan kao danas, medved izađe iz jazbine i uplaši se svoje senke i vrati u nju. I veruje se da će zima trajati još 6 nedelja. Međutim, Majo, draga. Međutim, svi oni koji su gledali Dan marmota znaju da ukoliko ostane napolju, zimi je blizu kraj. Tako da vi sada vidite medveda Uroša, koji je uprko suncu ne samo ostao napolju, nego je napolju i zadremao. I svi kažu, to je jasna najava da nas očekuje skori dolazak proleća, ali neće nam Danilo ostati dužan da nam ispriča kako to da je on bio u rupi pored medveda. Kako si bio u rupi? E, sad ćete vidjeti šta doživljavam svaki dan. Draga Majo, ti i ja, nama će uskoro 8 godina zajedničkog rada. Nisi bila ti 29. februara, Maji, meni je 8. godišnica zajedničkog rada. 2016. Aneta Ivanović je vodila emisiju na televiziji na kojoj smo nekada radili. Ja sam bio upravo u onoj... Bio si kod medveda? Kod medveda. Dole bude neka rešetka, ali se spustiš tu tamo gde ih hrane. Ja nisam ni znala koliko si ti jedan hrabar čovjek. Pozdrav za našu Anetu Ivanović. I za divnu ekipu pozdravit ćemo ih 29. E sada, da li vi znate koji je to najzavodljiviji, koji je najromantičniji, koji je najstrastveniji jezik na svetu? Pardon my French, ali francuski više nije. Kako nije? Nije. Prema rezultatima ankete na platformi za učenje jezika Babel, u kojoj su učestvovali ispitanici iz Velike Britanije, Francuske, Španije, Italije, Nemačke i Sjedinjenih Američkih Država, oni su dali svoje ocene u kategorijama najzavodljiviji, najromantičniji i najstrastveniji. Francuski, dakle, je sa trona najromantičnijeg skinuo italijanski jezik koji je istovremeno proglašen i najzavodljivijim. Zanimljivo je i da za najpristojniji jezik izabran engleski. Dobro, to razumem. Da, a razumet ćeš verovatno i ovo sledeće. Najdirektniji je nemački jezik. Pa jest. Pa verovatno jest. Od nemačkog znam ich bin Jugoslava, ich bin 17 jahre alt, hier Weber lebt in Stuttgart. Što znači? Ti si iz Jugoslavije. Ja sam Jugoslaven, imam 19 godina i gospodin Weber živi u Stuttgartu. Nećemo ulaziti u to zašto je naučio ovu rečenicu, ali idemo u susret pesmi za Euroviziju. Kvalifikacionog takmičenja na kom se bira predstavnik Srbije za Eurosong, koji se ove godine održava u Švedskoj, u Malmöu. I ovih dana uveliko preslušavamo pesmu izvođača koji će nastupiti u dve polufinalne večeri 27. i 29. februara. Verujte nam da ništa drugo i ne radimo. Od prijavljenih 28 kompozicija, neke su ozbiljno se izdvojile u trendingu na YouTube-u kao favoriti. Međutim, kako to bude svake godine, ništa to ne znači. Završnu reč će dati i stručni žiri i TV gledalci koji će izabrati 16 finalnih numera za veliko finale koje sledi 2. marta. I vidjet ćemo da li će i ove godine biti iznenađenje. Uvek volimo ta iznenađenja. Mi smo ovde već ugostili neke od 28 učesnika, a večera su među nama jedan stari i jedan novi takmičar PZ-a, čiji se s nastupom i sa nestrpljenjem očekuju iz mnogo razloga i o tome ćemo pričati sa Zeinom Murkićem, Markom Amandićem. Ta predivna atmosfera između njih dvoje, Majo, dok smo mi čekali da dođe ovdje... Ja sam uvijek ljubomorna. Znate, ja sam uvijek ljubomorna na Danila. Danilo ima priliku da provede neko vreme sa vama pre nego što dođete ovdje dok ja brstim ovu politiku, ali da vam poželim dobrodošlicu i hvala. Hvala puno što ste nam došli među nama i baš mi zadovoljstvo. Hvala, gledali smo te u šminkarnici. Ali samo gledali, niste slušali. Samo nisu, ba da. Da ćemo Zeini reći. Zeina, sad pričamo, Maja i ja, o PZ od kad su izašle pesme 25. januara. Pratimo komentare. Koliko vi stižete da ispratite sve to? I na TikToku, i na Instagramu, i na Twitteru, to je X-u, YouTube-u. Pa vidi, znači ja zaboravim često gde je sledeća destinacija gde idem.
Tako da, ali ne zaboravim da držim telefon u ruci. Da, da. I kad se ide ka destinaciji, mobilni je uvek u ruci. To je non stop u ruci. Zajna, si zadovoljna tima što jesam, vidiš? Šta više, Rumba je bila ekstremno zapažena i voljena pesma, a ova najbolja je sada prevazišla čak i Rumbu, jer toliko je mimova, toliko je poruka, toliko je podrška, tako da nekako eto, izgleda da su više zavolili na prvu najbolju nego Rumbu. Rumba je dobila svoj sjaj tek na takmičenju, a sada su već onako baš zavolili ovu novu pesmu, tako da baš me zanima kako će reakcija tek biti kada bude nastup. Pazi, kad neko nam danas dolazi pa neko kaže Zejna, ja odmah nastavim sa Zejna je najbolja, Zejna je najbolja. Da, prilično je sugestivno. Ček, da pitamo Marka, prilično je sugestivno onako kad ti ovako otpeva kao glasajte za mene, ja sam najbolja. Dobro, ali Marko je apsolutno prvi. Gledaj, već je bio i na probi, nastupa prve polufinalne večeri, je li tako? Je li ti to dobro da kažeš ono prebrinuću prvi, pa gledaj, onda smireno gledam šta dalje, ili ti nije sve jedno? Kako se osjećaš prema toga? Prvo mi nije bilo sve jedno kada sam video spisak kada je izašlo, ali sam se već u glavi sad prešalto na to da je to jedno sjajno otvaranje, da ćemo jako da ga otvorimo i... A zašto je to dobro mesto? Smatra se da je dobro nastupiti prvi? Stvarno? Da, ja sam čuo da je kao možda to poslednji. Ne, ostaje ljudima upečatljivo. To, strava. Evo, baš mi je drago. Nadam se da onda hoće i ovo. I sjajno je tvoja numera, tekst, sve ti potpisaš uz malu pomoć prijatelja. Pa nije mala pomoć. Tu smo Nemanja Filipović, kum i ja, tako da... Što mi kažemo to, 50-50 mi to iscrpamo u toj priči. Sad, ova pesma nije namenski nastala, dno nije namenski nastalo za Pze? Nije, da. Nastala je prvo pesma i šalim se već sad u posljednje vreme. Sama je onda napisala prijavu za takmičenje. Htela je da se pojavi na toj velikoj sceni. Da, slušali smo u studiju, bili smo u fazonu, imamo neko malo čudovište, šta ćemo s ovim. Daj da ga predstavimo ljudima. Ali ja sam slušala, izvini, jako imaš jako poruku u pesmi koja je rečena baš onako nekim rečima, namjerno si se igrao rečima da samo kada se baš udubiš shvatiš poruku. Jako ti je dobra poruka. Hvala mnogo. Mislim, ima, da, ima više poruka. To mi je gotivno kod pesme zato što prepuštam slušalcima da imaju tu slobodu tumačenja i volim da čujem drugoga kako je shvatio zapravo. Da, evo vidiš, Zejna odmah to kaže. Da, jedna jako realna priča, ali lepo rečena. Opet u fazonu daješ im nadu da se dignu malo, iako smo sad svi već na tom dnu. Zejna, kod tebe zanimljiva, stvarno zanimljiva saradnja. Đule Van Gogh je pisao... Moja Aralica, Marko Drežnjak, to je kad se sudare svetovi. Ali zaista jeste kad se sudare svetovi. Ali savršeno se slažu. Nikad nismo se jednom zakačali, posuđali ili nešto da je neko imao ovo mišljenje, a neko drugo. Svi smo onako programirani, bili u istom pravcu i baš smo se lepo složili. Tako da nekako, ja mislim kad se dese ti momenti da to je to nešto znači. Ne mora da znači u smislu Eurovizije i pesme za Euroviziju, ali eto možda je to... Znači u smislu pesme i toga da ona bude dobra. Saradnje i generalno dalje, da. Mislim da je zaista, eto, kad se tako poklope stvari, onda nastaju te nazovi jednostavne pesme, a nimalo nije jednostavna. Toliko ima od različitih momenta u pesmi, toliko toga ima, ali opet imamo i važnu poruku koja, eto, svi čuju Zejna je najbolja. Ali zapravo kad čuju celu pesmu, shvataju da je to zapravo moja poruka, moja motivacija, moja borba sa sobom. Na boju moje kože ja ponosno sam. Da, sve. Ja sam sve ubacila, pošto također se bavim i humanitarnim radom i kampanje u NKCR, svašta nešto. I bukvalno sam ja celu prošlu godinu pričala o tim razlikama, o tome da smo svi ljudi, da je ovo sve tako jedna tema, tabu. Sad te prekidam, kad smo kod Twittera, umeš, Boga mi, da odgovoriš na Twitteru, svaka ti čast. Držaju me često, ali ja odgovorim. Odgovoriš... Kao idem do WC-a i tk-tk-tk, ali kažu i na Twitteru, evo, jeste sad Zejna, sad ona samo priča... Imaju oni negativne, da. Kao, hoćemo li opet na onu loptu nacionalnosti sve to? Ja kažem ne, jer ja sam to radila sve cele ove godine, radići posle toga nevezano. Ali dobro, ljudi imaju razne te komentare, čisto vole malo da te čačkaju. A meni je to zanimljivo, meni je to okej. Dobro, malo su ružni ti komentari. Pa to govori o njima. Mesto da se bave nekim boljim korisnim stvarima. Valja odrasti u određenim okolnostima, sebe formirati kao snažnu osobu u određenim okolnostima i ko ti ne kaže bravo za to, drugo ne treba ni da ti kaže. Ne da imam zid, ja imam 50 zidova. Ne zbog toga što kao povredit će me. Ne mogu da me povredi jer ja znam svoju istinu i znam zašto nešto radim. I to je meni ono...
vodilja. Što ja rekao, umeš i te kako je da odgovoriš. Sad, Marko, kada vidimo sada, i svakat čast na tome, kad vidimo ovaj X i sve ove mreže, a ti kada si počinjao, kad, na primjer, Zeynina čerka nije bila ni rođena, što smo sad ovaj ustanovili. Sad ga obožava, evo je tu. Koliko Zeyna tvoje čerkice ima godine? 8, sad će 9, ne znam da li vređa da kažem da nema još uvek 9, ali za mesec i poče 9. Traži se ta godina više. 9, tako da obožava Marka i velika je devojka, tačno zna da bira svoju muziku, znajte kako. Bravo, ima dobar muzički ukus. A 5. februara je bilo 10 godina od kad je objavljena numera Ram da ga dam. To, mislim da si sad prvi put tačno izgovorio. Za ovih 10 godina. A ja želim da vam se zahvalim što ste vas dvojice izgovorili naziv ove pesme. Danas, ceo dan. Ramda ga. 10 godina koliko radim, ovo je prvi put da sam iz prve izgovorio. Ali realno se lakše otpeva nego što se izgovorio. Ali vidi, on kida nemački, kako mu ovo problem. I to je tačno. Da, to smo čuli malo pre. Ali sad zamisli, pre 10 godina nije baš bilo ovoliko. Ne, bio je samo Facebook, da. Bio je Facebook i to je to. Mada ja ni sad nemam taj X. Čujem da je tamo baš haos, da je toksična mreža. Može da bude, može da bude, da. Tako da isključio sam se iz toga. Tamo je baš borba da dođeš do nečeg pozitivnog, ali koliko god oni vide da je pozitivno, komentar je popularno da bude negativan, ali oni vide pozitivno, ali popularno je da kažu negativno. Meni je zanimljivo. Mi sledeći put kad budemo pričali o društvenim mrežama, Zeyna nam je gošća. Gošća, tako. Gledaj ova tumačenja sociološka, molim te. Raščlaniću ti sve ona. Twittera po dubini, tako. Meni je nekako, ja sam očigledno davno na mreži, meni je ostao Twitter. Twitter je pokrenuo borbu. Koliko god je to negativno, Twitter je pokrenuo borbu da smo mi potpuno, ja sam svoju pesmu stavila u senku i bavila sam se time jer ćemo tako, ajmo tako, ajmo da se bavimo sada, pričamo. Tako da, hvala Twitteru za to, to je okej. Da li si ti znao u šta se upuštaš kada je reč o PZ-u? Pratio si prethodne dve godine ovog baš ta takmičenja pesma za Euroviziju. Iskreno, mislio sam da se upuštam u nešto stresno, a nikad lakše za sada, da ne ureknem. Nema frke, nema pritiska, sve ide lagano od naših samostalnih proba do evo, danas smo imali prvu tonsku tamo na RTS-u, tako da sve cool, sve kako treba. Šta ste sve probali, samo kako zvučite? Da, samo imali smo jednu mizansensku probu, mada to nije bilo sad, tek ćemo sad... Dobro, ajde ovako malo da nam kažeš kakav ti je utisak, kakva je scena? Super, totalno opušteno. Da, scena izgleda super. Ne znam kako će izgledati, verovatno će još bolje izgledati na TV-u, ali ovako sama bina, ne smijem u stvari da otkrivam jako je veliko... Veliko i spektakularno izgleda kad tamo stojiš. A možda kažeš ti nam nacrtaj? Da si slikao nešto. Kao pokaži nam, nije problem. Zabranjeno je jako da se bilo šta postavlja i slika. E sad, Zeyna, kod tebe mogli bismo da kažemo i treća sreća. Na to mi svi kažem da ja ne prokomentarišem, zato što mi to opet nikad ne deluje zluda dobro namerno, ali onako čisto lep je početak. Ne kažem tebi, nego generalno kad god sam sela nekdo u emisiju... Pozivere kao stvarno dobro namerno. Tebe da, ali znaš ono kad sednem prvi put i kažem i tako, treća sreća. Ja kažem, ne mora da znači. Ali može. Ne, ja ne znam. Naprimjer, kada mačka mi pređe put, ja sačekam da neko drugi pređe. A u ovo ne verujem baš. Dobro, onda zaboravi treća sreća. Nego da mi kažeš, drugu stvar onda imam. Kada pričamo o ovako nastupu za koji bih ja negde rekla da ima najbolje produkcijone mogućnosti u Srbiji, da ga gleda najveći broj ljudi u Srbiji, koliko je za vas, naravno, ali i za tebe, pošto se već pojavljuješ ovaj neki broj koji nima veze sa srećom, koliko ti to kao umetniku znači da se ispromovišeš, da ljudi te vide baš na takvoj jednoj bini, uz takve efekte i sve? Ovo je najgledanija, što ja bih to nazvala sad, ne reality, ne platforma, ne znam kako da nazovem, da ljudi zaista... Pa platforma, verovatno, da. Pa eto tako, da ljudi zapravo promovišu sebe baš i svoju pesmu, a oni ljudi koji možda nisu postojali ili nisu bili dovoljno vidljivi, odjednom su jako vidljivi. Tako da mislim da je ovo sada najjače što postoji kod nas u Srbiji, da za promovisanje i sebe i muzike. I da, evo, sad ove godine će biti live, da će da cela Evropa gleda live. To do sad nije bilo, znači gledat će negde najmanje 5-6 miliona ljudi i preko mreža, tako da to je, preko YouTube-a. Tako da to je baš onako, ko zna, možda završimo Marko negde u Americi. To bilo bi strano. Dobro, divna vest za našu dijasporu. Ako se ne svidimo našima, svidjet ćemo se njihovima. I odosmo mi, gledaj, to je negde cilj. Meni je interesantno bilo sa Ivom Lorenz kad sam razgovarao.
varao. Kaže, bila sam prošle godine u revijalnom delu i meni se toliko dopala atmosfera takmičenja da sam rekla moram sledeće godine da se prijavim. Pošto si ti bila i prošla. I kakva je tu zaista atmosfera? Ono što mene zaista oduševlja... Pa vojnička. Vesela, ali vojnička. Zato što mnogo velike organizacije i sa naše strane i sa strane RTS-a i to ide kao na traci. E sad imaš jedino taj moment kad ti sve je super, ali kad ti kažu idemo sad live, ti ne vidiš ljude, nema publike, ali tu su kamere oko tebe i ti znaš da te ljudi gledaju. U tom trenutku jedino što, dobro, neki ljudi imaju tremu, mi smo sa stariji malo, pa nemamo, ali imamo taj adrenalin. Znaš kad ti krene ono u stomaku, samo u smislu da znaš da te gleda toliko ljudi. Eto, taj adrenalin može nekome da bude to malo problem, ali to je neminovno, to mora da postoje i to je normalno. Pa gde problem? Ja mislim da taj adrenalin vas onako tera da date najbolje od sebe, zar ne? Pa u principu da. Mislim, može da ti si obio glavu, ali dobro utiče. Na mene konkretno dobro utiče. Da, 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 pokrenete onako, ali jeste da je malo onako nije baš prijetan osjećaj. Dobro, šta smete da nam kažete? Marko, jel imaš igrače pored sebe? Ja znam, ali ne znam da li sam da kažem. Da, ne. A dobro, to je samo činjenica, da li postoji ili ne? Pa... Nećemo koreografiju sad ovde. Da, ne, jasno, ali možda. Možda. Ovo si nam rekao. Pazi, Zejna ima sigurno. Zejna 100% ima. Tebe se sećam u Rumbi. Ja jedino da gutam vatru pa da nadomestim sve sama. Znači, ja imam veliku ekipu. Ja imam veliku ekipu ljudi, a na bini će biti onako koliko je dozvoljeno. Dobro, znači, to je 600 ukupno. Pa da, ali možda i smanjim na petoro, zato što onako htjela sam da podelim da svi budemo ravnopravni. Možda dve devojke, dva momka, jer ja ništa ne delim. Meni sve da bude nekako ravnopravno. Ova pesma je jugoslovenska, sve ujedinjujem. I onda nekako neću da delim i kao samo momci ili samo devojke. Zašto? Zato što mislim da to ne određuje. Pobeđuje pesma, ne pobeđuje čak ni pevač, pobeđuje pesma. Tako da ko zna kako će ove godine da se završi. Ali ja kažem, mnogo mi je zabavno ovo što ljudi već kao nagađaju, ali to je baš jedna lutrija. Prošle godine nisi bila ravnopravna, odmah samo da ti kažem. Postala je ravnopravna u međuvremenu. Menjaju se stvari. Menjaju se stvari, vidi šta uradi taj Twitter. I sad, ali gledaj, razmišljajući o ovoj neravnopravnoj, ali ekstremno atraktivnoj koreografije koju si imala, ne znam baš da li da ideš na tu ravnopravnost. Pogledaj koliko ste dobro izgledali. Ali ja nisam osoba koja me predstavlja samo muškarci. Sad kao ja sam kao ta riba, oni su kao kao mene, to nekako... A ovako sad ove godine, mislim, oni će da budu zajedno. Ja ću da budem samo neko koji ih vodi. E, a sad nas je ovo dovelo do dueta sa Markom. Jel da, kad vidimo koreografiju, onda se nekako setimo se Sare i joj, setimo se vaše zajedničke pesme koja je bila onako stvarno jako, jako popularna. Imao si još jedan duet sa Sky Wicklerom, je li tako? Sa njim imam više. Više dueta? Mislim, gostuje dva puta na albumu i imam u stvari još neke stvari neizdate, ali da. Koliko voliš te saradnje kad radiš sa kolegom? Pa super, zato što uglavnom svaka saradnja koja se desi nastaje iz prijateljstva. I ništa nije kao zbog, ne znam, posla ili tako tih stvari. I onda je super. Onda uvek iz nekog druženja i zajedničkog muzičkog interesovanja dođemo do te saradnje da stvorimo nešto. A si okrenuo broj telefona i rekao, šta možeš da mi kažeš? Šta je važno? Negde Saru, mislim, naravno. Šta je bitno? Šta bi mi preporučila? To me neko već pitao što najgore, to je jedina stvar o kojoj nismo nikada pričali. Možda kad je prvi put bila, kad su bile moje tri, ali ni ne sećam se šta mi je rekla. Dobro, sad ti ideš, sad nekako. Nismo. E, dogovarali smo se da se vidimo, nismo stigli i ona je nešto otputovala. Verovatno bi pričali tada, ali da. A koliko uopšte je Eurovizija tvoja, kako kažem, šoljica čaja? Koliko pratiš to takmičenje? Pa evo, u posljednje vreme, iskreno, više sam pratio ovu pesmu za Euroviziju nego samu Euroviziju. Ali ima možda neko... Ko ti je bio favorit prošle godine? Prošle godine? Slobodno recimo. Pa ne, ali ne mogu se... Šta je prošle godine? Pošto mešam prošlo i pretprošlo. A pretprošlo je bila Konstrakta, je pobedila prošle godine Lupleka. Je li prošle godine bio Stefan Šaj, je li on bio? Jeste, da. I njemu je radio Ranko Darko Dimitrov i meni. A to je predivna pesma. I divan je bio scenski nastup i scena za vremenje. I on je divan momak, on je tako divan momak. Ta pesma je bila fenomenalna. Da, da. Šta mislite, kad se već, evo kad je koleginica Zejna pomenula konkurenciju, kako ti se čini konkurencija ove godine? Nemo ti samo Marka ovdje. Nemamo mi konkurenciju, ni Marko, ni ja. Wow! Ja ne znam da li postoji neko ko je kao Marko ili neko kao što sam ja. Ne postoji, boga me. Ali na kraju će ipak morati tu da se saberu. To i jeste dobro. Svi smo različiti i to je tako dobro. I onda neka pobedi najbolja pesma.
Ali, naprimjer, kad si sela tog 25. da preslušaš svih 28, koja ti je, negde sad, da izuzmemo Marka koji je ovde, koja ti je negde zaparala uši pa se vratila, kaš, pa ajde da ovo još malo. Nijedna. A samo sam slušala, zato što meni je dovoljno da čujem malo, možda i Marko se razume muziku, dosta mi je da čujem taj neki fazon i malo možda strofije refrena, ali u principu ja sam znala dosta pesama od pre, jer ja znam pola njih i onda smo jedno drugom onako puštali pesme, ali neko ko mi je to uvek divan, jer neko ko je za svet je meni moj drug Filip Baloš. On je dečko koji zaista gleda kao oni Mendeza, onako totalno peva kao Stevie Wonder. To je nešto što stvarno je drugačije i on je momak koji pravi sve sam i meni je on divan. Ne sad, ne mora da se desi da pobedi ovde, ali da prepozna ga neko u svetu, jer on je zaista svetski momak onako koji bi zaista pravio divnu muziku. I sad će mu biti divna i nastup i pesma mu je divna. Marko, tebi od... Ja sam tu imao diplomatski odgovor, izabrao sam nekoga koga ne poznajem. Đorđe mi je simpatičan. I bio i ove godine ti je simpatičan, jel? Ne, on je ove godine, Đorđe. Ove godine. I Đorđe bio? Ne, Stefan Šaj je bio prošle godine. Stefan Šaj je bio prošle, da. A Stefan Šaj i Đorđe se druže, inače. E, da, znam i to, da. Koleginice, molim vas. Ništa. Mi da vam uvećamo da ćemo da glasamo za oboje. Znači, Marko, 27. februara pozicija 1, Zeina, 29. pozicija 2. 4. To sam ja skoro zapamtila. Dobro. Znamo za koga ćemo da glasamo. Puno vam hvala. Hvala. Najlepše, bili ste predivni i srećni. Takođe. Hvala. Pa šta god da se kaže, je to nešto. Da vam se pesma sluša i to se kaže. Da nastup bude fenomenalno. Pa da, budite zdravi, veseli i go. I ne, ja ću da koristim ovo Zeinino, pošto se prati svugde u svetu putem YouTube-a, da vas čuju mimo granica regiona, pa da vas neko primeti sa strane. To bi bila strava. Hvala vam najlepše. Puno hvala. Idemo mi dalje. Hoćemo? Hoćemo. Fundacija Koreni pod pokroviteljstvom Mihajla i Ljubice Karađorđević organizuje u Topoli festival Dečije sretenje. E sad, tokom 4 dana ovog festivala, mališani će moći da nauče nešto više o značaju prvog srpskog ustanka, ali, i to mi moram reći jako zanimljivo, o životu njihovih vršnjaka u 19. veku. Istorijska šetnja Oplencem, razgovor sa Karađorđem, obilazak mauzoleja uz priču učenika osnovne škole u Topoli o prvom srpskom ustanku i vladavini dinastije Karađorđević, kaligrafija, tkanje, oslikavanje grbova, samo su deo programa festivala na Oplencu koji je namenjen mališanima uzrasta od 8 do 12 godina. Da je program osmišljen tako da bude zanimljiv i deci savremenog doba kojima su dostupne sve tehnologije, u prilog govori i činjenica da su svi sa pažnjom pratili sve što im je prezentovano, a svako je imao najzanimljiviji moment koji je na njih ostavio najjači utisak. Videla sam grob Karađorđa i grob prvog Petra i Karađorđe nam je pričao svašta nešto zanimljivo o njemu i kako se boraju protiv Turaka. Najviše mi se dopalo, pa to kad smo gledali, kad nam je neki dečko pričao o crkvi, o tome da je oštećen mozaik i zašto. Najzanimljivije mi je bilo kad smo postavljali pitanje, a saznala sam da je Karađorđe imao 6 dece. Porodične vrednosti, tradicije i vera su 3 stuba koja su održala naš narod kroz najteže trenutke u istoriji, poručuju iz Fondacije Koreni, i upravo su to teme koje su osnova festivala Dečije sretenje, a koje će na zanimljiv način biti predstavljene mališanima tokom 4 festivalska dana. Prepoznali smo da, čini mi se, deci malo fali neke onako istinske veze sa svojom tradicijom, sa kulturom, sa istorijom, sa verom na kraju krajeva, i želili smo da im je približimo, ali ne da im prosto držimo lekcije, da im pričamo, da to bude kroz interakciju, kroz aktivnosti, kroz radionice. Tako da smo odatle krenuli kada smo osmišljavali ovaj program. Uprkos činjenici da se istorijski period vezan za prvi srpski ustanak i društvene prilike u tom periodu obrađuju u okviru školskog programa na časovima istorije, ali i srpskog jezika, ipak bi možda trebalo malo više pažnje posvetiti značaju svega navedenog, kaže Milena Marković iz Fondacije Koreni, pa su, kako naglašavao, upravo ovakvi festivali prilika da se deci prošire vidici i na zanimljiv način ispričaju značajne istorijske činjenice. Treba im više onako opipljivo i praktično i pokazati, dokazati i približiti celokupnu tu priču, tako da mislim da je ovo jako značajno što se njih tiče, pogotovo zbog naše istorije, a celokupan i cilj, to je verovatno već princeza i rekla, jeste da mališani približimo našoj kulturi, tradiciji i istoriji, a i tekako da o tome možemo u Topoli da pričamo.
Festival Dečije sretenje ove godine se održava prvi puta i iz fondacije se nadaju da će uz već postojeći veliki dečiji festival Oplenac postati tradicionalna manifestacija koja će biti deo obeležavanja Dana državnosti. Maja Vukomirović, Televizija Nova. E, toliko od nas za danas, a sutra... A sutra za vas, u istom mestu, u premijernom izdanju, čeka vas naša draga koleginica Dejana Đukić, njena premijera. Držimo je svi fige. Biće fenomenalno. Biće fenomenalno, želimo je mnogo uspeha, da polomi nogu, to je da polomi stolicu u studiju. Nemoj da polomi stolicu, ko mogu te molim. Naša urednica Dejana, emisija će da bude ko lutka. Ko bombona, vi ostanite uz Novu, počinje Dnevnik. Prijetno.